Novi model kolica Maxi Cosi na našem tržištu po imenu Stella, o kome će nam Aleksandra nešto više reći. Da, ovo je novi model kolica Stella koji dolazi iz Maxi Cosija. Kolica su namenjene od 0 do 15 kg, što znači da može da se vozi bebica koja je tek rođena, okrenuta prema majci i kasnije od majke da gleda napred kako se vozi. Znači ima ležeći položaj i sedeći položaj. Ima i dodatne adaptere koji se koriste za auto sedište i dodatne adaptere na koje ide nosiljka. Za sad u našoj radnji Menda imamo samo ovu jednu boju, ali očekujemo još neke druge. Jako se lako sklapaju, lako su prenosiva, što najviše odgovara roditeljima zbog gepeka i nekog dužeg ili kraćeg putovanja. A recite mi, da li su i dovoljno bezbedne, obzirom da je ovo nešto novo, ja ovako nešto nisam videla i vrlo interesantno. Pa jeste, bezbedna su zato što imaju dodatne normalno pojaseve za vezivanje u kojima se dete kad sedne učvrsti, što znači da ne može da ispadne iz kolica i nogice idu ovde između. Čini mi se da se vrlo lako pokreću. Da, pokreću se lako po svim podlogama, veoma lako, i ne samo to, nego imaju podesivu ručku koja se prilagođava visini osobe koja ih voze, što znači ovako. U Menda dečijim radnjama ovo je još jedan iz Maxi Cosija, ne samo lep, nego veoma praktičan model.